أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ashaba kojeg da spomenem danas i koji je učestvovao u bici na Bedru, on se zvao Hazreti Hilal radijallahu anhu. Puno ime mu je bilo Hazreti Hilal bin Umeja Vakfi. Pripadao je Benu Vakif, pleme koje je bilo ogranak Aus plemena. Umeja bin Amir je bio njegov otac. Nesa bintin Hiden je bila njegova majka. Ona je bila sestra od Hazreti Kulsum bin Hiden radijallahu anhu. Hazreti Kulsum bin Hiden je ashab u čijoj kući je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem boravio kada se preselio iz Mekke u Medinu u mjestu Kuba. Nalazimo bilješke dva braka od Hazreti Hilala radijallahu anhu. Jedan sa Fureja binti Malik, a drugi sa Mulejka binti Abdullah. Hazreti Hilal je bio jedan među prvim muslimanima u islamu i on je porušio kipove iz plemena Benu Vakif. I on je nosio zastavu svog naroda kada su pobijedili Meku. Hazreti Hilal je imao čast da učestvuje u bitci na Bedru, Uhudu i ostalim bitkama zajedno uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako god on nije bio u stanju da učestvuje u bitci Tabuk. A Ibn Hišam nije uključio njegovo ime u listu onih koji su učestvovali u bitci na Bedru. Kako god, Buhari ga je uključio u listu ashaba koji su učestvovali na Bedru. Hazreti Hilal bin Umeja je bio jedan od trojice ashaba koji nisu učestvovali u bitci na Tabuku. I nisu imali razlog zašto nisu učestvovali. Znači, bez ikakvog razloga nisu se pridružili toj borbi. Drugi ashab je bio Kab bin Malik i Murara bin Rabi radijallahu anhu. I sljedeći ajet u časnom Kur'anu je bio objavljen radi ovoga. Prijevod ovog ajeta je sljedeći: Bog je primio pokajanje one trojice koji su ostali iza dok im zemlja pored sve svoje širine nije postala tijesna i njihove duše postale tijesne. I oni su shvatili da nema utočišta od Allaha osim kod njega. Onda se on njima obratio sa samilošću i oprostom, da se oni pokaju, sigurno Allah često prašta i milostiv je. Sura Tauba 118. ajet. Borba na Tabuku se desila u 9. godini poslije hidžre i detaljno se o ovome prenosi u Buhariju. Spominje ovu trojicu ashaba koji su ostali iza,
Abdurrahman, unuk od Hazreti Kaba, prenosi od svog oca Abdullaha ibn Kaba, kada je Kab izgubio svoj vid, on mu je pomagao da hoda. On prenosi da je čuo od Hazreti Kaba radijallahu anhu sljedeće. I ovaj hadis je prilično dug. Hazreti Hilal radijallahu anhu, ashab kojega trenutno spominjem, također se spominje u ovom hadisu. U svakom slučaju on kaže da je čuo da je Hazreti Kab radijallahu anhu rekao. On prenosi da nikada nije ostao iza poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada bi bila neka borba, osim u toku borbe na Tabuku. On kaže, ja također nisam učestvovao u bitci na Bedru, ali također poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije nikoga upozorio vezi toga zato što nisu učestvovali u toj bitci, zato što je tad časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem išao radi karavana od Kurešija i Allah je susreo sa neprijateljima, ali oni nisu imali namjernu ni nijet da se bore protiv njih. Kako god on govori da je bio prisutan u toku noći na Akbi. On kaže, tada smo obećali da nikada nećemo napustiti islam i da će islam uvijek da bude na prvom mjestu. I on kaže, iako je bitka na Bedru više popularna među narodom, ja je ne bi zamijenio sa tom noći na Akbi. To jeste kada su oni dali ta bejat, tu zakletvu na Akbi, časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Kab radijallahu anhu prenosi tad da nikada nije bio bogatiji ni mučniji osim tada kad je ta borba bila na Tabuku. On kaže, tako mi Boga, prije te borbe na Tabuku nikada nisam imao ni 2 kamile. Osim tad, kaže, kad je ta bitka trebala da se desi, i kaže, kad bi god poslanik sallallahu alejhi ve sellem išao u borbu ili na te ekspedicije, to bi bilo uvijek nekako kao tajno i išao bi u drugu direkciju. To je bila samo ratna strategija časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on bi ili bi duže putovao ili bi uzeo drugačiji put prema tom mjestu. On dalje prenosi da u toku bitke na Tabuku, prije te bitke, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo u doba dana kad je bilo vrlo vruće i bilo je vrlo teško da kroz pustinju putuju. Tada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem radi tog vremena i svega jasno rekao muslimanima gdje će i šta će, tako da oni mogu da se pripreme za taj put. Znači, što se tiče te bitke, ništa nije bilo tajno u vezi nje. Poslanik im je rekao i gdje idu, kada idu i protiv koga će da se bore. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo u ovu borbu kada je voće bilo zrelo, to jeste bilo je vrlo lijepo vrijeme i kogod je htio da ne učestvuje u tome, mogao je da ne učestvuje, ali uzvišeni Allah, jedino da uzvišeni Allah to obznani časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njegovi ashabi su počeli da se pripremaju za ovaj put. I on kaže, ja bi također im se pridruživao, ali navečer bi se vraćao bez ikakvih priprema. On kaže tada zato što je bio imućniji, nekako je bio opušten i kao on će to sve pripremiti,
na vrijeme i kada su ovi ljudi već bili sve pripremili i jedan dan časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo na taj put i ashabi su otišli sa njim i on kaže ja sam tad mislio da trebam da se spremim i trebalo bi mu to jedno 2 dana, ali pošto je imao kamile da može da brzo ih pristigne, on je mislio da tako ostane 2 dana iza i onda će da ih stigne. I on kaže tada izutra kad su oni otišli, ja sam opet otišao nešto da pripremim za taj put, ali navečer sam se vratio bez ičega. On kaže također sljedeći dan isto se je desilo. On kaže to je bilo tad moje stanje, a armija je otišla daleko. Onda sam odlučio da krenem i da ih pristignem. On kaže da sam to uradio, ali činjenica je bila da nisam bio u stanju da to uradim. On kaže kada bi otišao da prohoda Medinom, vidio bi ljude koji su ostali i kojima je bilo dozvoljeno da ostanu iza te borbe, ili bi vidio licemjere koji su ostali bez ikakvih razloga. On dalje prenosi da časni poslanik nije se njega sjetio sve dok nije stigao do Tabuka. I kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio između ljudi, on je upitao gdje je Kab. Jedan čovjek iz Benu Selma je rekao Allahu poslaniče, u smislu da jednostavno zato što je on postao imućniji, da je postao ili arogantan i u tom smislu nepažljiv što se tiče ovih stvari. Kad je čuo ovo, Hazreti Muaz bin Džabel je rekao, ti si nešto užasno rekao. I rekao je, o Allahov poslaniče, ja ništa ne znam u vezi njega osim dobrog. Drugim riječima da on nije arogantan i da nema neku nadmenost u sebi i da nije licemjer. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je slušao ovo i nije ništa govorio. Hazret Kab radijallahu anhu dalje prenosi. Kaže, kada sam čuo da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vraća sa ove ekspedicije, počeo sam da paničim i da razmišljam o nekim načinu da nađe kao izgovor zašto nije učestvovao. Ali to su bile kao lažni izgovori, samo da bi on sebe sačuvao, da ga ne bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem korigovao ili nešto mu rekao u vezi toga. On kaže, ja sam razmišljao o svim tim izgovorima koji su mi članovi porodice moje dali, ali kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prilazio bliže, to je sve nestalo iz mog razmišljanja i znao sam da ne mogu da se spasim time zato što ću da slažem. Hazret Kab dalje govori, ja sam odlučio da kažem istinu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik se vratio u Medinu i kao što je bila njegova praksa da kad se god vrati s puta ode i klanja 2 rekata na file, to je uradio i tad. I onda je sjeo da bi se sastajao sa ljudima. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjeo, oni koji se nisu pridružili toj ekspediciji počeli su da dolaze kod poslanika i da daju svoje izgovore zašto oni nisu učestvovali u toj borbi. Svi su lažno svjedočili, neki su se i zaklinjali lažno zbog čega nisu mogli da učestvuju. Bilo je kao oko 80 koji su se lažno zakleli, lažno dali lažne izjave. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prihvatio njihove razloge i uzeo je bejat od njih, zakletvu i molio se Allahu za njihov oprost. I poslanik je ostavio tu tajnu njihovih srca da bude
jednostavno da Allah dželešanuhu njih da im on sudi u vezi toga. Hazreti Ka'b bin Malik radijallahu anhu dalje prenosi, on kaže, ja kada sam vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nazvao sam mu selam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nasmijao meni, ali u tome njegovom osmijehu sam vidio nezadovoljstvo. On kaže, tada me je časni poslanik pitao šta me je zaustavilo da ne putujem s njima, zar ja nemam životinju na kojoj sam mogao da putujem. On kaže, ja sam rekao, da, Božji poslaniče, ako bi se trenutno nalazio ispred bilo koje osobe na ovom svijetu, ja imam elokventan govor i mogao bi da izmislim hiljadama nekih kao izgovora, ali on kaže, tako mi Boga, ja znam da sam lažno svjedočio i rekao ti zašto ja nisam učestvovao da bi Allah bio nezadovoljan sa mnom. Onda je Hazreti Ka'b radijallahu anhu rekao, ja ako tebi kažem istinu, iako ćeš biti nezadovoljan sa mnom, kako god ja ću da se nadam oprostu od uzvišenog Allaha. Hazreti Ka'b radijallahu anhu tada kaže, ja sam stao pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao, tako mi Boga, ja nemam nikakav izgovor zašto nisam išao i tako mi Boga, nikada nisam u svom životu bio ni imućniji nego sada. Kada je ovo čuo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, da, rekao si istinu. Onda mu je rekao, ustani, idi odavde dok uzvišeni Allah ne odluči u vezi tebe. Hazreti Ka'b radijallahu anhu kaže, ja sam ustao i otišao sam. Neki ljudi iz Benu Selma su rekli, krenuli su za njim i rekli, tako nam Allaha, nikada nismo vidjeli da si ti ikad išta loše uradio, osim sada. Zasigurno ti nisi davao lažne izgovore časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kao što su to drugi radili. Oni su rekli kao što su to ovi prije tebe uradili i također su rekli kao da molitva časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem bi bila dovoljna da ti Allah oprosti. Hazreti Ka'b radijallahu anhu dalje prenosi, on kaže, tako mi Boga, oni su toliko vršili pritisak na mene da sam nekad i pomišljao da se vratim i da kažem poslaniku da sam rekao, da nisam rekao istinu, ali onda sam im rekao, da li iko od ovih drugih bi ovo uradio i rekao istinu u ovom trenutku, u ovakvoj situaciji. Onda su oni rekli da, dvojica su također rekli isto kao što si ti rekao. I njih oba dvojica su dobili isti odgovor kao što si i ti. Hazreti Ka'b dalje govori, pitao sam ko su njih dvojica. Rekli su, jedan je Murara bin Rabi Emri, a drugi je Hilal bin Umeja Vakfi. Hazreti Ka'b radijallahu anhu kaže, oni su spomenuli dvojicu ashaba koji su učestvovali u bitci na Bedru, koji su bili primjer meni. On kaže, ja kad sam čuo njihova imena, otišao sam i da se sastanem s njima, a u to vrijeme časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio svim muslimanima da razgovaraju s nama. On kaže, grad Medina je postao vrlo čudan jer ljudi nisu razgovarali s nama i izgledao mi je kao da nikada nisam znao taj grad. I izgledalo je kao da sam došao u totalno novo mjesto jer ljudi su me izbjegavali. U svakom slučaju Hazreti Ka'b radijallahu anhu dalje prenosi da su ostali u takvom stanju 50 dana.
A što se tiče ove dvojice drugih ashaba, oni su ostali u svojim kućama to cijelo vrijeme, bilo ih je previše stid da izlaze i nastavili su da se mole i da plaču za svoj oprost. On kaže Hazreti Hilal radijallahu anhu je non stop boravio u svojoj kući, plakao i molio se. On kaže ja sam bio najmlađi od njih i jednostavno to sam podnosio sa bolje. Hazreti Ka'b bin Malik radijallahu anhu također govori da se i on molio kod kuće i tražio oprost od Allaha. Ali kaže ja bi također išao napolje i molio bi se, klanjao bi namaz sa drugim muslimanima. Išao bi u džamiju i na pijacu, ali niko nije razgovarao sa mnom. I on kaže ja sam dolazio do časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nazivao sam mu selam kad bi on sjedio poslije namaza. I on kaže ja sam bio znatiželjan da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da li bi mu se usne pomjerile da jednostavno vidim da li mi je uzvratio taj selam. On kaže ja bi također klanjao blizu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i krijući bi gledao u njega. I on kaže ja kada bi klanjao namaz, časni poslanik bi okrenuo se i gledao u mene, ali kad bi završavao i pogledao u poslanika, poslanik bi sallallahu alejhi ve sellem okrenuo svoj pogled od mene. Dalje kaže kada je ovo sve nekako ostavilo taj težak utisak na mene, na moju duhovnost, na moje raspoloženje, ja sam hodao do kuće Hazreti Katada. On je bio moj rođak i moja najdraža osoba. Ja sam mu nazvao selam, ali tako mi je Allaha, on ga nije uzvratio. Onda sam rekao, o Ebu Kutada, tako mi je Allaha, ja te pitam, zar ti ne znaš da ja volim Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Kako god, on je šutao. Ponovo sam ga pitao u ime Allaha, ali on nije progovarao. Onda sam ga upitao treći put u ime Allaha. Onda je on rekao, Allah i njegov poslanik znaju bolje. Drugim riječima, da li on njih voli ili ne. On kaže, ja kada sam čuo ovo, ja sam počeo da plačem, preskočio sam taj zid i vratio se. Hazreti Ka'b bin Malik dalje govori, kaže dok sam hodao Medinom, ugledao je nekog kršćanskog trgovca koji je došao u Medinu da prodaje svoj uzgoj. I on je rekao ko će me odvesti do Ka'b bin Malika. Ljudi su počeli da pokazuju na mene. On mi je dao pismo od kralja Gasana koje je glasilo. U tom pismu je napisano bilo kao da oni su čuli da je on dobio loš tretman i da to se ne bi trebalo da mu se desi, kao da on dođe kod njih i oni će se ponašati bolje prema njemu. Zati Ka'b bin Malik kaže kada sam pročitao ovo pismo, rekao sam sam sebi da je ovo također jedan dio ovog iskušenja. On kaže bacio sam to pismo u vatru. Hazreti Ka'b bin Malik dalje govori, kada je prošlo 40 dana, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao kod mene i rekao, časni poslanik ti naređuje da se držiš dalje od svoje žene. Pitao sam je li treba da je razvedem, šta treba da radim. On mi je rekao ne, samo se drži dalje od nje. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao istu poruku drugoj dvojici ashaba. Hazreti Ka'b bin Malik govori, ja sam otišao rekao sam svojoj ženi da ode kod svojih roditelja,
dok uzvišeni Allah ne odluči u vezi ovoga. Hazreti Kab dalje prenosi da supruga od Hilala radijallahu anhu je došla kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to jeste supruga od ovog ashaba o kojem govorim. Rekla je: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, Hilal je stari čovjek o kojem i on nema nikoga da se brine o njemu. Da li ćeš ti biti nezadovoljan sa mnom ako ja njega budem služila? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da, ti možeš za njega da kuhaš i da čistiš kuću, ali neka on ne prilazi tebi. Ona je rekla: tako mi Allaha, on nema želju ni za čim. I tako mi Allaha, on nije prestao da plače od tada, od te odluke koja je donesena za njega. Hazreti Kab radijallahu anhu onda prenosi da neki od njegove porodice su pitali i on pita za svoju suprugu da isto kao što je supruga od Hazreti Hilala. Kako god on kaže, ja sam rekao: tako mi Boga, ja neću da pitam poslanika sallallahu alejhi ve sellem ovako nešto. Hazreti Hilal radijallahu anhu je star čovjek, a ja sam mlad. I ja ne znam šta bi na to poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio da ja kažem da mi treba moja žena da me služi. Hazreti Kab dalje prenosi i kaže: ostao sam još 10 dana u ovakvom stanju i molio sam se. I kada je došao 50. dan izutra na sabahu, klanjao sam na krovu od jedne od naših kuća. Tada se zemlja činila toliko prostrana i široka dok sam bio na tom krovu i čuo je sa jedne planine glas koji govori: o Kab bin Malik, dobit ćeš radosne vijesti. On kaže: ja kada sam to čuo, pao sam na seždu u zahvalnosti uzvišenom Allahu i shvatio sam da je ovo iskušenje da je završeno. Zbog toga što je glas rekao: dobit ćeš radosne vijesti. On kaže: tako sam znao da mi je oprošteno. Poslije sabah namaza časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je uzvišeni Allah iz svoje milosti oprostio ovoj trojici. Kad su ovo ljudi čuli, došli su da mi čestitaju i također su otišli ovoj dvojici mojih prijatelja. On kaže: kada je što je govorio s te planine prilazio bliže njemu, taj glas što je čuo koji je njega zvao da mu je oprošteno, on kaže: ja sam tada imao samo 2 platna. I kaže: ja sam dao oba ta platna njemu radi ovih radosnih vijesti koje mi je donio. Onda sam pozajmio 2 platna koje je on, 2 komada odjeće koje je obukao i otišao je kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mnogi su mi čestitali dok sam prolazio na tome što mi je oprošteno od uzvišenog Allaha. Govorili su: čestitamo jer uzvišeni Allah ti je podario milost i prihvatio je tvoje pokajanje. Hazreti Kab bin Malik dalje prenosi: kada sam ušao u džamiju, vidio sam poslanika kako sjedi i oko njega su bili ljudi. Hazreti Talha bin Ubejdullah me je vidio i počeo je da trči prema meni.
čestitao mi je, rukovao se sa mnom i tako mi Allaha nijedan muhadžir nije ustao da me dočeka osim njega. I on kaže nikada neću zaboraviti ovo što je on uradio. Hazreti Ka'b radijallahu anhu dalje govori kada sam nazvao selam poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, njegovo lice je izgledalo vrlo zadovoljno i uzvratio mi je selam. Onda je rekao: raduj se na ovaj blagoslovljeni dan, dan koji je najbolji kako ti je majka rodila, otkad te je majka rodila. Onda sam pitao: o Allahu poslaniče, da li su ove radosne vijesti od tebe ili od uzvišenog Allaha? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ne, to je od Allaha. I kada bi god on bio sretan, njegovo bi lice sjalo kao mjesečina. I radi toga smo mogli uvijek da znamo koliko je on sretan. Kada sam sjeo ispred njega, rekao sam: o Allahu poslaniče, radi ovoga, zbog toga što je Allah primio moje pokajanje, ja ću da dam svu svoju imovinu. Daću je za Islam i za Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zadrži neku imovinu, to će biti bolje za tebe. Onda sam rekao: u tom slučaju ja ću da zadržim svoj dobitak sa Hajbera. Onda sam rekao: o Allahu poslaniče, Allah me je sačuvao zato što sam rekao istinu i radi ovoga ja ću uvijek da govorim istinu do kraja mog života. I tako mi Allaha, ne znam nikoga ko je prošao kroz ovakvo iskušenje, a ko je rekao istinu. Hazreti Ka'b kaže: od tog događaja nikada nisam namjeravao da kažem neistinu i molim Allaha da mi pomogne da to nikada do kraja svog života ne kažem bilo šta što je neistinito. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio sljedeću objavu: uistinu Allah je podario milost poslaniku i imigrantima, jer ste ga pratili i u najgorim trenucima on se okrenuo prema njima s milošću. Uistinu on je najmilostiviji. Hazreti Ka'b bin Malik radijallahu anhu dalje govori: tako mi Boga, Allah mi nije dao bolji blagoslov osim da prihvatim Islam kao blagoslov koji mi je dao da ne kažem laž časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Da sam to uradio, to bi bio moj kraj, kao što je bio kraj onih koji su rekli laži časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ka'b radijallahu anhu dalje prenosi: uzvišeni Allah govori o onima koji izgovaraju neistinu i laži na vrlo strog način i nikoga ne upisuje na takav način. U vezi onih koji izgovaraju laži, uzvišeni Allah kaže: oni će da ti govore i daju izgovore kad se ti vratiš kod njih, a Allah nije zadovoljan sa neposlušnim narodom. Hazreti Ka'b radijallahu anhu dalje govori: odluka za naš trojicu se razlikovala od svih ostalih, koje njihove izgovore je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem prihvatio. Kada su dali zakletvu ispred časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je prihvatio tu zakletvu i molio se za njihov oprost.
Kako god, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostavio naše slučaje sve dok Allah dželešanuhu nije odlučio o njima. Allah je rekao i on je podario milost onoj trojici čiji su slučajevi bili drugačiji od drugih. Hazreti Ka'b radijallahu anhu dalje govori, ovaj ajet ne govori o tome zbog da mi nismo učestvovali u toj borbi, više ovaj ajet govori u vezi te odluke koju je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem donio u vezi nas. Prenosi se da je Hazreti Hilal preminuo u toku vladavine Hazreti Muavije. Hazur kaže, ja ću da spomenem ukratko detalje u vezi bitke Tabuk. Govorio sam ranije u vezi ove borbe, sada ću samo ukratko da spomenem. Tabuk se nalazi prema putu iz Medine u Siriju i tuda su trgovački karavani prolazili. Nalazi se između Sirije i Badi el-Kura. I ovdje je Hazreti Šuejb poslan. Hazreti Šuejb alejhi salam on nije živio tu, ali je bio poslan tom narodu i udaljen je oko 375 milja od Medine. Poslije ugovora na Hudejbiji, prvo pismo koje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao kraljevima da ih pozove u islam, bilo je Cezaru iz Rome. Haris Ebu Šihr Gasani je bio guverner u to doba Busre. On je bio kršćanin i njemu je poslato ovo pismo. Kada je dobio ovo pismo od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je prijetio i rekao je da će da napadnu Medinu. I zbog toga ljudi u Medini su bili zabrinuti da oni ih ne napadnu. I razlog zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spremao se za ovu borbu jeste zato što je dobio neke informacije od jednog plemena iz Sirije koji su dolazili da prodaju ulje u Medini. Oni su informisali poslanika da se Cezar Rome u Siriji priprema s armijom, gdje u drugom hadisu se prenosi da su kršćani Arapi pisali da je Bože sačuvaj poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao nestao i da je muslimane napala neka bolest i da su sve njihova stoka izumrla. Kada je ovo čuo, Cezar Rome je pripremio armiju od 40.000. Oni su se sakupili u jednom gradu u Siriji, iako ove vijesti uopšte nisu bile istinite. Oni su se spremali i to je bio uzrok ove borbe. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio ove informacije, on je onda svima objavio da se trebaju da spremaju, iako su bili nejaki i nisu bili spremni za takvu armiju, oni su se počeli da spremaju. Ovdje se jasno vidi žrtvovanja ovih ashaba, a također se jasno vidjelo ko su bili licemjeri. Čim je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavio ovu ekspediciju, odmah se počelo da vide pripreme u Medini. Ashabi su davali sve što su imali da budu spremni za ovu borbu. A neki su bili spremni da pješače stotinama hiljada milja, ali da učestvuju
Neki ljudi su otišli svojim kućama, a neki su dali sve od sebe da budu što spremniji i što više da donesu ispred časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Neki bi tražili po svojim kućama bilo što da nađu da bi im ovo pomoglo i da bi i ovo omogućilo da idu da učestvuju u toj ekspediciji. I oni su bili spremni da pješače dugačak put. Neki ashabi nisu imali ni obuću da obuju. I oni su došli kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pitali ga da li bi im on mogao da samo da obuću, da oni žele da pješače. Oni su bili bosi i kad bi pješačili bosi, oni bi povrijedili se i ne bi bili u stanju da stignu do destinacije. Kako god, tako je stanje bilo da poslanik im nije mogao ništa da da. Tada Hazreti Omer radijallahu anhu je donio pola svoje imovine časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Tada ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao šta si ostavio kod kuće. On je rekao ostavio sam polovinu svoje imovine. Hazreti Ebu Bekr je donio sve što je imao u svojoj imovini i dao je poslaniku. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga pitao šta si ostavio za svoju porodicu, on je rekao ostavio sam ime Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Omer radijallahu anhu je pogledao u Ebu Bekra i rekao je kunem se Allahom, ja ni u čemu ne mogu prestići Ebu Bekra. Totalan iznos koji je dao Ebu Bekr kada je bila borba na Tabuku je bila 4000 dirhama. Hazreti Osman je dao kamile, konje i također je dao i novčano. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslije ovolikog davanja Hazreti Osmana radijallahu anhu je rekao, stajao je na mimberu i rekao od danas Osman neće da odgovara ni za jedno svoje djelo ili nijedno njegovo djelo mu neće donijeti negativan iznos za njega. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ovo ponovio 2 puta. Hazreti Abu Akil radijallahu anhu je bio ashab koji nije imao ništa da bi tada udjelio. On je s nekim se dogovorio da će cijelu noć da vadi vodu iz bunara i da zaljeva polje i tako dobio je 4-5 kilograma hurmi. On je onda dao polovinu toga svojoj djeci i ženi, a ostatak toga je odnio kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao da je to njegovo učestvovanje. Tada je Hazreti Abdurrahman bin Auf radijallahu anhu dao pola svoje imovine časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, što je iznosilo 4400 dirhama, a Asim bin Adi radijallahu anhu je dao 100 vask od hurmi. Jedan vask je otprilike 2,5 kilograma. Kada su to vidjeli ovi licemjeri, oni su rekli da se on samo time kao pokazuje. Onda je uzvišeni Allah objavio ajet u vezi toga. Hazur kaže, želim da spomenem da je otprilike 14.000 kilograma hurmi bilo dodijeljeno od Hazreti Asima. I kada su ovo licemjeri vidjeli,
oni su kao govorili da se on sam pokazuje. Također želim da kažem da na prošloj hudbi napravio sam pogrešku u računanju. Rekao sam 600 kg hurmi, nije bilo 600, već 6000 kg hurmi. U svakom slučaju kad su ti licemjeri govorili da to on samo radi da bi se pokazao koliko je on to dao, Allah je objavio sljedeći ajet iz sure At-Tauba. Prijevod: oni koji prigovaraju vjernicima što sadaku daju i koji od srca čine dobro i onima koji nemaju ništa kod sebe osim svog truda i oni se njima rugaju, Allah će odgovoriti na njihovo ruganje i za njih je teška kazna određena. Ovaj ajet je objavljen zbog ovih licemjera. U svakom slučaju ovo sam spomenuo zbog toga što je povezan događaj u vezi Hilala radijallahu anhu, ashaba kojeg spominjem. I postoji još detalja u vezi Hazreti Hilala radijallahu anhu koje ću da spomenem u sljedećim hudbama. Želim da spomenem da Vakfena Department je otvorio website koji je Vakfena International. Danas se zvanično otvara. Ovdje roditelji mogu da pišu u vezi svojih pisama koje su poslali za svoju djecu i mogu da nađu upute i mnogo toga u vezi. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر